Kaká cigán. Cigáni sa slíbe kráľa. Kak? Dočujem. Onda jo je gazda blobin. Po slivom. Onda jo je pritisnul. I duval. A cigáne z brega gledin. Onda je cigán rekel. O, koliko gura, koliko tura. Koliko riva na to malo šliva. Nije lep taj vid. Nije. Jel znaš kojega drugoga boljega? Mm-mm. Nemam niga što povedati. Mm-hmm. Tu se ne pričaju vicevi baš. Mm-hmm. Meni je to sve Baček Patačko. Aha, a kak je ona pesmica išla? Kad ti je Baček Patačko povedal? Kak je pesmica ona išla? Kaj? Pesmica ona kak je išla kad ti je Baček Patačko povedal? Ne, ne smijem. Pesmica ona, kak ti je išla, ona pesmica kaj ti je Baček Patačkov povedal. Pesmica. Koja? Koju ti je on povedal. Išla cura Nivelović, kasno u noći. Ajde, čujem, od početka. Ljubila. Od početka. Od početka je tu. Aha, ajde. Išla cura Nivelović, kasno u noći. Ulovila kursa raka, Bože pomozi. Metnula ga medu nočice, tu se ti vozi. On se tišče u jamicu, kam te brave nosi. Je ti to dobra pesma? Mm-mm. Nije, prosta je. Prosta, preveć. On ni ne zna nikaj fino. To bi maca bi tvoja rekla bedna rije. Bedna rije, ne biš se vam ni slušao. O, falina ne moja maca. Znam, sreća. A stalno se brišeš, ali usta su te suha, ljubav. Ne bi se štela duriti. A kome? Drago moje, pa dobra, super zgledaš. Ti si mis ove bolnice, misica. Mis ove bolnice. No. Najlepša dekla v bolnici. Ja sam dekla kad nisam venčana. El ima dečkove, si vidla dečke kakve dobre? Ne, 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 ne. Ne. Kodina. Ne. Ne dirati rano. Ne sam vidla nikak boga. Doktore se poklave nadute, kak da da piju. Kak žabe. Mhm. Tak su debeli doktori. Debeli. Čobasti. Mhm. Nosasti. Rekao da bar malo Jurka dojde, kaj bi bil. Jedan lijepi doktor među njima. A ti voliš svoje gazeta? Ha? Jel voliš svoje gazeta? Ne da zmijete. Gazeta svojega, ali rada imaš. Kaj? Zeta svojega, ali ga imaš rada? Jako. No. Da ne svejedno, biste na ne svitili isto. Tak i treba, tak je najbolje. Glumica moja. Najbrigo na to imati. Evo ga opet. Ajde idemo pit malo kaj se boš imala kaj brisati. Mhm. Mhm.